Давайте дам слово на сам наш. Yeah, but...
incredibile. Leva.
Слушайте, все духа. Позвонили, чеки, какой Mali kao ko zmija. Ovo zmija mali. Gle, ovaj. Ovaj mu dade da pogine. Ne zna ništa. Ne, pa. Dade mu da pogine. Ne. Vidi! Dobro, nisi na nogu obrez, tako je samo centrijesi, nisi na nogu. Nije pa veze, nije bitno. Ne mora da ih damo ovo. Bravo, Sale! Moj dragiću iz Europa. Odavde, ali to je slovo. Martina. Bravo, Tičo! Evo je! Evo je! Evo je! Evo je! Evo je!
Čekaj, odbocile mali. Sam nešto ne radio kad igrao on, ali igrao polutku. On polutku ne sveće da je odboc. A Java, znaš a Java... Sine me majmune me! Ne, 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 ne
Ebe, džumbe! Se sudi kod pod vi publika govori. Kako ste sume majmune? Kako ste pobedili tamo? Timo te. Evo ti kretela. Uništili čiji zbor. Keru, ajde dođi. Ajde. Ruši ga, Gelman. Ono treba da ume. Sve počinje. Dođi do tener pa ima.
Ma ja želim da pitam. Ali da je da živi svaki duel. Ja živi, kaže Mikića. Da kaže, bolje od svakog tu godin ja sam. Da ja sam bolje. Da je koliko bi živio duel. Pa crvo mu poteklo. Srao, daj mu žuti pa. Poteklo mu crvo. Ubati.
Sam! Ode, ode! Vidim što radi ovo se zelo, nam dovolim. Sada ti više ekipu pet komada. Bez petardu da je natimljeno ovde. Šefe, vi koliko gim plaćate, treba bude 12 milijuna, znaš? Veri mi, ovi igraju besplatno crni, da znaš? Kad pričaj tamo da neko... Crni igraju besplatno crni, veri mi. Možda ti to kaže ko šta hoće. Ne znam, ovo nije u futbolu. A evo, pitajte Luku Petrovića. On će da kaže ovaj vaš igrač. Evo, svaki će da kaže. Pa i ne znaju, on kuda patiš, kuda to da će? Dobre, sad ni opštinska liga ne igraju džabe, ti igra srpska liga. Evo, vidiš, raspitaj se malo bolje. Pa raspitali smo se, znamo. I trener radi džabe. Dobre, dobre, Tošiću! Ljude, kao da ste iz Afriku došli, mislite, pa ne zna se ništa. Odakle smo došli, Pike? Iz Afriku, pa vas ne poznaje niko. Ne već brzo broj. Pa upravo ti to pričam. Sve se zna kako funkcioniše to. I u niže liga se plaća. Tešite se, tešite se. Bebe priča, opštinska liga ne će igra, da već igra u srpsku ligu. Tešite se, ljudi. Lepa to. Tako je. Nema sledska staza. Nema sledska staza. Ajde, lako, milo. Neće bude, evo. Određujemo sve mi tamo. Jedan žutki. Samo se mi pitamo.
Samo se držite za lupu. Ej, kupo i da plaću ovo. Pa ne, ja ne, ja ne, ja ne, ja ne, ja ne, ja ne, ako plaću. Deveti smo. Ja ne bih to bio, pa dobro ne. Pa to tu je dobro. Nama cilj do psane. Tu je dobro. Posledno. Ovo je malo zakašljeno, ja ću... Ne, ne, trenat ću sada. I da nije taj trenat, da ne bih se mi tamo. Pogledaj, momci, šta je. Pogledaj, samo gledaj. Gledaj sam, samo gledaj. Gledaj sam. Ostajno, ostajno! Vire me majske ti! Alo bre, lapa bre! Kako misliš u prokuplje da prođeš, mamu ti jebe? Če se naučiš, ima vreme! Če dođeš, polako! O, tako došli do devetog mesta. Dobro, nema veze, bitno da smo na devetog. A to prođe. Do mene se ljudi gotovo prođe. Pa mi čekamo da se ovi promene iskreno. Moramo da ide. Gledaj, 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 alo, vratili su ti na fabričku ponešavanje. Vratili ti ispred fabričku. Molite da ostanem, ja se gotovi. Sel što li. Čekajte li na boje. Sve cveta, toplije. Uniš bre na ulazu. Prema nisu u vanju. Nekom ne znam. Ne znam. Šta će ko će ti poznaći? To selo. Selo, selo. Selo, bre. Zdravo. Ne, selo, selo. Selo, selo. Po mrežu. Tri kafane ima. Od toga dve ne radi. Od toga ne radi. Pa vlada radi kad doći. I seva kad doći i radi kad doći. Im znaš šta da ti si vidjela tamo. I veruje, baš. Ajde, veruje. To je dobro, kad veruje. On mladi od Sale. Evo ki ti će već, on pa neće da se gleda pohane. Zim te. Veliki imam čini grao, veliki je prvolović. Ti da tropeo bio. Da kako on će se bio? Te u gamlani. Ne, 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 znam bre, pa ovo igra. Ovo je bio do vreme, nema se bao. Ovo da uzmem nož, ne bih kupio. Samo tri komada. To je minute. Dobro je. Pa ne, oni do 30, ako ne daju 3, nisi izađe. Sami mi. Sami izađe. Nema plata. Pogotovo ono vi, prvi broj. To im je, to im je... Ali ne daju koje sami si izlazio. Nema pare. Ne, ne, jasno, ja. Ovo nema bonus. Samo u gosti može u 90 da se da, a ovdje do 30. Ovaj gost nama sad smo izgubili 3 godine. Ništa se da veliti nema. Izgubili. Izgubili? Izgubili. Svi koji smo bili sad tu na dobit. Do 9 bre. Do 9 nači bili 12. Sve utakmice po ništa ne smatili. Da. Svi koji izgubili, oni sad u dobit. Da, u dobit, da.
Pa vidi da trebali izgubi prvo mesto, će izgubi sad. Tako da nas povedi Vajnzer. I neće ti vedi kuće. A mi? Budi se. A treći put bili bre, oni imam sad primuću vodom i... Šutni na govre, majstore. Mako je daleko, ovaj ne zna da brani naš. Zadnički 0-0. A? 0-0, čovjek je A koji bi u budućnosti? Silanje. Silanje. Ali trajao se sa uvijede igra ne resa. Čim ja sam na prilike ekipu, ovi zdragi ljudi, ja ću da ih gledati, mi ramo želati. Uvijek kako pičku mater. Pa sam ti rekao. Sam gledao u Silanja. Odmijek ga. I treba da pobedi Silanja. Ja ne znam da tako malo bolje. Dobro, slučajno. Ne si ga dadamo sami, da si ne otidnete. Bravo. Da si ne otidnete, da dave. Odo na trening. Sve će mi je dobro što ću. Ja palaću. Dobro. Ovo da ću odnosno, ovo da primi još golo. Dobro, palaću. Lako, be, majka. Tako je, vidneško. Trijer, dobro. Dobro, jedan skupo. Ja bih palaću. Staložen, vidjeli se, staložen. Nije bio žut, ja? Ne, ja bre. Oni povlašaju se, mislim. Ej, oni povlašaju. Da. Nema pod oblaci. Da, da, da. Da dobijaš vatru do mala. A ono, David je tijela. Evo, pomožeš. Šta mi ćeš? Koliko će bude rezultat? Ove? Na kraju. U 4-3. 4-2. Dobar. Da će bude 5-1. 5-1. Ajde. Do kraja. Ne znam, meni nešto uvijek buči. Želim da kajem da ulazi tradiciju u kopanju, da se prema, da se prema. Ne znam, uvijek, ne znam, uvijek, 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 Evo, baš. Prosti ste mislili, Nikola. Evo, da.
Yes, Mike, yeah. Pa ne, ja, ja sam vidio Vuleta, onda tu ste. Ciklica, je babi ciklica. Ponika. Tu imam ciklica. Nisam mi nisam. Ej, Paro, nema se ključava. Ovo je gosto pravo i nije. Ajde bre, ne spavi! Probudi se bre, ne spavaj tamo! A, kocka, da nijem udao. Spješa stila. Ja sam kolibicu. Ajde koji to je igrač. Ajde, pa pa. Pa kao je gošto malo? Po vremeni pa došli se. Pa pa pa. Ne, ne, otvorim. Evo ti žuti, žuti! Daj mu žuti, e! Sudija! Nemoj, brate! Nemoj, Luna! A tu prekinulo te. Zdravi se sa zastavić. Ako je prvi nije pametno. Mane li Marke? Ajde! Ide ko metar. Kao metar ide, nešto. Bravo bre! Dobar, brz. Ovo je nas. Ja pitam šta?
Kućeno da izbaca. Ono otišlo. Jeste! Nego, ne se ga daj. A on mi stavio kuće da je tamo. Boli ga kurac. Dobre, majmune! Jebem te usta, glupa! Ode! Ode, bravo! O, da ga diži, da? Niste nao! Čiste da, nema ko. Ovo ne. Vino jedna, mamet ti ga nabije. Uvijem, vidite li te? Ja sam prijeli. Jebe, ovaj nisam. Ja bih da ga snimam. Ajde, dola, snimaj, snimaj. Ja sam pa šutni, sudija. Sale! Maš, jedno si fer. Ja ćemo se najšći i ja. Počuje se. Bravo! Ovdje promoši. Dosta više na dobroj rukometoj! Sudija, obuči dres! Dosta više na dobroj rukometoj! Nema smisla ovako da tovarite, bre! Mercedes! Nema smisla ovako da tovarim! Da, idi pregovaraj tamo sa smijali! Popaja, idi! Idi kaži da popaja da ga labnu malo! Pa ne, ovo, nema smisla! Naši ljudi! Naši ljudi brizniš! Niš nije. Naši ljudi. Pa koji ga je be? Se mi vjeti ti čistera nekoga, nema kuva nije nekoga. Ne pregajiš ti mi savu kad moš u brzi glas, pa ću te ja. Čistera nekoga nema, stiga te u lečnoj nebi. Neći imamo. Ne znam ako mi ovdje najče nekva, će kvalio slova. Ovaj odbira u auci, jao. Znaš šta je naša peticija za ovo? 18 godina ima naša peticija. 18 godina. I u realu ništa. Kratka da peticija naša peticija. Ja mislim da Pavle ima šest. Tore! Tako je! Nema gola, Pajo, nema! 88, 2,5 metra. 2,30. Ovo je 88, 2,30. Jebe mu Boga. Gdje ga ne doste me, babu Boga. Oko pitka. Ano, golem niš, golem niš. Niš golem. Ovo je brat na Mitkovića. Ovo je na Mitkovića, brat.
Da, uzem, treba, pa osa, osa. Znaš ko je osa? Sa sotu ne možete da ga čuje. E, to manje je bilo. Komanda smanje na 3, 2, ono, 4. Ono, 4, ja. Neće. A za malo da smanje. Za malo. Hoćeš da bavim pođe, malo ja stavim. Nema gola. Hoće je pitanje 17 sa... Tako je stale. 11 sa... Bekrve Zlatković. Golman već je li? Ja pitao pomoć za trenutku. Tamo u ulicu radimo komunalne. Kaže, tu valimo nogu, na vodečko voda. A jes, daj ti ovo. Kaže, kaže, za dve nijanse dođe. Kaže, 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 ali je povrećen. A popolja kupa. A mi si im godine i... Koji već ono, koji već ono prema? To su te vredno. Nebo on u centru ne bi igrao za javu. Kada da ne... Cijelo je da se. Cijelo je. Da da ne... Gola i do godine. A posle pojede prvo se prvo ligi. Prvo se prvo ligi. Prvo se prvo ligi. Ja se hvalio sa to. Da, da igra Veka. Da, da igra Veka. Da, da igra Veka. Prošlo godinu da je bilo. Ne, ovo samo se ima da se nas prošlite. Da, znači imamo... Slo! Za tigar! Ja mislim da... Koliko ima popolj? Ovo je živ. A najsredniji vlada Ćelovi. Onda ih znazal da je na 42 godine. Jednom je to radim. I na mog zeta unuk, unuk. Ja sam gledao, sestre mi je igrao. Ne vidim. I on je ovaj pasak knjaz. On zove se igrao. Kaže, a to nije ovo što su vi. Kaže, kad ih sveze, kad ih spušti, kad ih spušti, kaže, kao da je išao mi vrat. To on dođe s ovoj povrat. Sapiška, sape za ovoj. Ako gleda po facu, gleda po salo. Ovo, bravo! Veš je pica do... Vaj dole. Šta je igra? Dobro. Nije dala pisa. Nije dala pisa. Mi se zebrali i ide drugo. Pade bolje. Pade bolje. Ima kod ubuje neko. Gliga, ne mogu. Ah, ben Pixi, Pixi. Big, Ajde! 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 Ajde
Alo. Ajde!
Da, da, vašeg trenera. Vaš ovi. Da, da, ne znam. Bravo! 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 Ajmo, ni pili me. Pa kad si ti zvao... Pa ne, zvao sam te da... Sve mi se mogao ne bude da to što je. Ne rade, ne treba to nekako ne rade. Ne, si čuke u dani preki. Pa ti je da... Ajde, od sutra, ako vidiš ti gore, i ovdje mi je zoni, pa ti imam tako da ćemo vidjeti. Sadite bre malo. Ne mogu biti dugo. Ne mojte da dugo! Oni se plaša. Isto je što... Počkaj, tu se hljava. Drugi se snijela. Čekaj, čekaj. A, izađi. Pogledaj izađi, na tepku stav. Beži od karton! Pa na centar sudiš za goste, ne za domaće, bre! Dobro si da. Što ti ovi, stvarno? Za dva gola. Za dva gola, da. Za dva gola me što ti ovi. Ja nisam tu. Slujte ga, slujte ga, ne znam. Za dva gola me što ti ovi. Tako sam se još dva. Neću, neću. Neću, beži! Da. Da vidim, kao uparete, 0-1. Beži, pusti. Pa nije moja ekipa, vreo pošao uvijek. Ovo je jaka ekipa. Mislim, se vidite do kraja. Još mi se čini. Zalažu. A, gule, daj. Ne može, gule, ne bojići. Štiti, evo je brzme. Paco! Ne sad da nemoš opet pobjeda. Da se to pamet spremljate. Daj mu žuti me! Ajde bure, ajde me! Ona smesni jebote. Daj mu žuti! Pomiluj da se žuti. Ovo je drža.
Ima, znaš koji? Pa da. A osim Milicu ima. Nije, znaš čije je Milica? Sveta, polako, sveta, polako. Ne bude žuriš. Ne bude žuriš svetom dobro. Možete mi se bavljati. Koji? Ajde. Ti. Da šta? Mamiće previše. Sad će da se poveri... Pa pista mi rekao da je bilo gelo. Ne, ne, ja sam rekao u Kubišicu. Ja sam rekao u Kubišicu. To te nije poslao u Kubišicu, nije zbici. Ovaj je mogo da te pošalje u Kubišicu. Mogo je. Biciku. Ajde! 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 Sa strane! Nema ništa! Desno, braco, tamo imaš. A osmo će je zajedno. Zajedno. Ja, ich bin nicht zu.
Ja, Fuki, Milano,
Da se mu pita gde je da se mu kupi tu Milanova. Bravo! Onda stavili mi ga za prvi gol. Stavi, daću gol! Dobro. Pa igra za nas.
Da bude pasan. To možda prema 1 euro. Da li drugi gol u tebi? Da, da. Kompis ime zove. Pa sam kao, ja sam ne, ja sam... Ajmo, Stefane! Gdje ima takvije, igru za vas? Ovo je šansa da ovaj... Ovakvu šansu da promašim od prava i protiv Zubočića. Gubim utak. Sudija, faul! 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 Na sali. Gledam utak. Babo. Ja pijam. Ali ti zulali, babo. Kaži, kaži. Kaži, pa posto. Ćao, babo. Gledam utak. Ćao, babo. Paski dao sam stran. Ja sam pa ja ga vidio ovdje u kladionice. Ono ti šu kladionice kad sam ja bi doba na ulici. Pamoje, ne vidim kraj biciklu. Čuj, sam Ajde, brigade moje. Sad krećete, da? Bude nerešeno. Nema za pet nema. Ima za pet. Ima za pet. Ima za pet. Ima trojka. Ja sam sad pet da će bude. Ima dosti četiri. Ne, brati, mame na kazice da počeo je. Mi u drugu ligu. Imam izgazi bode. Idete za ljubav. Mi idemo u drugu ligu. Mi u kule ne vjerujemo. A koliko li je ovo za dana sada? Pa da ovo nisu pa... Ili pa, kako se zove? Do pol. A mi izašli tigate. Svilenec je prošle godine. Svile, ovo kad se zagrebali po ovo. Ti pokoje, ne samo jedno. Ne mogu da vidimo. Ja pa mamo, ajmo i pobedi.
Svilajnac i Kopu. I posle, da ti su kada spadili. Kako počeo? Ali ne, ovo polovreme. Ako su gubili 10 kuna. Ej, ljudi, kao se gleda? Da, budujte. Ona žele 2,50. Ovo, da, mi prvi, da. Evo, tamo, valite. Valite, ide valite. Ja nulam. Ne, sprem. Kuarna i autisto. Ne možda ugrozite popovac. Popovac ne možda ugrozite. Na to moću pravo. Ovo se zrebate. Ajdemo da stanemo baš. Za nas se zrebate. Pa ti ima tako da stane. Ja, evo ga mojde. Ajde, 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 Ega, radiš tam, Maxi, šitaci. Evo ga, Vuki! Evo ga, Vuki! Poljoprivredni tehničar. Evo ga, Nemanja! Evo ga, Nemanja! Evo ga, Luka, Nemanja, ovako stane popovac, gledaj, on je prvi. Evo ga, Nemanja! Evo ga, Nemanja, bombe stiču! Ništa Nemanja. Ovo je Nemanja, Luka. Vidimo u prvu ligu, te vidimo. A mi su ovako stane. Evo ga, Luka! Pa debe to vaš gol, nemoj tu i da igrate. Gola treba. Oj, brate, kad mu neko pokaže para, daj para. Dobre, donesi ju. Brate, kad prešta zajem utak među partizom, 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 brate, kad prešta zajem utak među Kako zoveš? E, zove mi Pavel tu telefon da zove Ljeniče. Ne, mi se oko gore. Lažeš ga da se bruka, ovo je šut, ako ovo je šut, onda da ne vem.
Ne mogu uvati iz mrežu! Pajče, pajče, pasi kartoni! Mrežu! Da ponese, čarana! I da ga lovi! Bavi se i neko me pasi. Nego rezultata kapa. Ovo je srbica. Ovo je srbica. Ovo je srbica. Ovo je srbica. Ovo je Dobro. Ili je dobro. Da, da. Ovo je sad stvarno, a drugi ti mi spolo da se uveđe. Mislila dobro, bez mi je prodano. Jedali se, čisto. Pa li? Ajde, se mislila, znači, znači. Bog došao, ba, da mi se sam nekako. Kaže, ima pica, pica na... Hoće vrni 20.000 evra samo da si ne povredi čas. Ali pravo mnoge. 50.000 evra. Moraš reći da je tu bilo pare, ne da daje. Da, ima. Da, ima. Da, ej, ono pare kod pare idu, ej. Pa dobro, ko misli? Ko misli zlovo? Pa to, ti izbija zlovo. Sigura, gužo, ne može. Ajde, otvori školu futbala, ono 150 deca, ne može ovdje smesti da stavim. Ajde, time, time, ve, jeve mu loptu, ve. Da vidim školu futbola, ono dođu ti pet. Ne do ove po 60-70. Gde ima pet? Gde ima pet? Pa negde. A sam ovde na 60-70. Olha o Sale! Ako mi budeš. 3 bodom. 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 3 bod
najbolji Ivan! Bravo! Da napravimo novo.